Dakle, ko će prvi? Ja. I need you to go there. Ovo daš u Ameriku. Ti pomeraš te prašnjacima? Dupe mi se daleko, vi veruješ. Uli mi dupe. Verujem. Ne, pipu dupe. Pa dobro. Pa pipni zaleđeno. Pa zaleđeno je ovo. Jebe ti idiota. Ide ovaj knjez, spušku, snimaj knjez. Ajmo. Ali se ti... Ti ne ćeš šat na taj klisko. Sa kliskom ćeš se... Už ti, ja? Nemoj, pocepat škaput, pocepaš. Marko. Neću, pa sa sankama. Ti si debil. Bolje uzmi onda ove moje, neće izdržati ovo dole. Moje su otišli. Pocepat škaput. Oooo! Ovo vidio! Imaš se? Matori! Ajde, da cidi. Ili da ključe snimaj. Evo ga, snimaj, snimaj. Snimaš? Da, ajde. Sede dlake. Hold the devil's part of tea. Hold the devil's part of tea. Samo da snajpa da sve mi vidim na napis testamenta. Svu imovinu koju imam ostavljam samom sebi. Dobro, nije strašno. Ma jok. Sve što je lepo, kratko traje. Aj, ne. Te, nemoj te, sjebaci se te. Ko je onda? Pa uzme ove pore, jebeno. Imbecil. O, još. Sjebaci si. Ne. Danilo, kaži čao kameri. Čao kameru. On me se obesio odmah. Ajde, obesi se. Pa sad čekaj da ode kne... Jo. Aj, jebi ga. Tebi ne treba i snag. E! A ćeš ovaj podguznjak? Daj meni taj podguznjak. Dok krenem snimiti. Šta mi je, sve su dobro upasio. Evo, ja da šutam pa ti ovaj krenem. Ne, ne, da moj, ne. Šta si pobet, bore? Ne znam. A gledajte, ovo je džak, ne onda sam na njemu. Aj, strašno, ovakav ekran, možda se okreći još. A, brazi ga. Opa! Ček, ček, ček. Oko mi dupe, jebo. Da, da, e. A deda je pusti smoke obitan, ono. Da. Danilo Bear Grylls, ono. Daj, neću sledi. Če neko opet? Če neko drugi? Što ovo je taktiku? Aj, kreme ti. Šamro. Ovo ću sa kliskom. Če neko opet? Ajde sam ti zvič. Šta mi? Neću tobom, radim po te pati. E, ovo je ispalo dosta. Malo je to za dvojke. Ovo inače bilo ili... A može. Ispući ti sam, te od vas dvojke. Ispalo to da skrani. Jebem ti. Da. Ja sam zato da ste još ne spušli. Da. Ja nisam, ja ovdje da ga vidim još jedno. Da, ne. Golog. Bravo, kako se uvodit će ti na jezera, lemuna i rana. Mu isto vreme spuštimo. Što je dobar, nisam previše. Nije dobro. Ajde, idi. Varam bar jedno. Dići ću noge, šta? Ne radi se u tome da ćeš dići noge, pocepat ćeš kaput. Ne, ne, ćeš kaput, pocepat. Joj, pozor. Pa ovako će biti mokar ispod, nemoj, bolje mu je da... A ko da nije mokar, jebo mamu? Pa joj, ovako je mokar, jebo mamu. Stvarno jebo. That was insane! Vidi ovo od ovoj osini. Kablut! A jebo pantalone, brad! I kada šta li... Beži! Jesi me ti gurno? Nisam ja majko! Kremi! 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 Nemo me gurat. Neću, ajte. Ja ću kad budem spremao. Ajde. A beži. Aj, joj, jadan. Au, jebo te, evo ga, prva pomoć. Može se spomera. Smesi, govori, ostaće nebo, kretan. Sad probaj što veći više rekciju imati, a jebeš?
On ima kapu. E, no, iza tebe, Kneže. Dove? Kneže, pored tebe je kapa tu. Ja neću još ovaj grijao. Ovo je samo što ne upadne ovaj patočić. Ali počne se previja i pravo u potok. Evo ga, heroj. Pa ne, prilike su mu stopale glave, bilo je isto rad. Ne, ja sam mislio da je udario glavu. Ne, ako nisi snimao. Kad umrem, ima te progonim, ono. Da ja ovaj poginem. Aaaa, ako poginem. Aaaa, ako poginem. Da to ne bude dok poginem. I ja idem još jednom. Meni se i dalje čuje voda, šugava. Ovo se se zove. Vidj, brati. Strašno. Moja ruka, ne možda uđe ovo. Ne mogu. Aj ti jedan do. Pusi. Do, aj ti redi, nema nešto. A ne bih pozajmio šukavice, samo se spustim na dola. Ha? Ja bih pozajmio, samo se spustim na dola rukavice. Da, da. E, super. Zdaro, Daniela. Ajme, daj, pa se. To si bolje. Sve imam. Sve sam snimio. Aj, daj, samo da namontiram jedno.